I dobrodošli u još jedan Minecraft tutorial. Ja sam Nikola Hihi i u ovoj epizodi ćemo govoriti o tome kako prepitomiti život stoku. Tako reći. Šta mi prvo evo svinje ćemo čekajte samo dužan kapiju. To je stavno. Chest. Dolno ćemo biti šidiš. Aj, poneću sve svaku kuću. Možda uvijek zafali. Ne napravi kapiju. Dobro, uzet ću poslije. Svinja, da. Treba će mi proći ja napravim. Ovdje će mi bude za svinje. Napravite mi ovako kao neku štale, fazon, tako nešto. I tako nešto im napravite. Bedaru. I ovdje stavite kape. Ja to nisam uzeo. Valjda će mi dva dreta hrasta biti dovoljno napravljeno. Kapija se pravi na ovaj način. I dobijete kapiju. I recimo tu stavite. Njena se otvoramo dosta klik i prvo ćemo svinju. Dođi. Ona se prepitomljava na šargarepu. I kao što vidite prepitomili smo i to odmah. I sada nađemo još drugu svinju da bi mogli da se jebu. Da se pare. Dođi. Da smažem jednu. Tako, dođi. Ove, super. Što što bolje. I kao što vidite ona vas prate. Su glupi kukumice. Ajde uđi. Uđite. Ajde uđite. Uđi ti, ko jebe ono. I parajte ih tako što stisnete desni klik, uzmete šargarepu i desni klik na obe. I oni se jebu. I dobiju prase. Šta ćemo s to? Ako tebe. Uškuću. I sad ćemo ovcu da prepitomimo kada je već tu ona na žito. Ne. Prvo ću ja ti napravim buvar. Ako budeš pored. Ovca vam služi za, od nje dobijete samo vunu i ništa drugo. Ona služi za dekoraciju. I za krevet i za tako neke stvari. Uglavnom, za tako nešto. Krevet i neka dekoracija. Sada napravimo kopiju. Napravit ću sad iz inata 100 kapija. Kako nervira. I
Pripitomit ćemo krave i kokoške ako ih nađemo. Ako ih nađemo. Mada znam gdje su krave, ali to je podaleko od našeg mjesta. Sad ću sve ovo da uzmem i da napravim štapiće. Ovako. Tačno. Napravit ću 3 kapije. Od životinja u Minecraftu postoje ovce, kokoške, krave i to. I svinje, da. Evo, žeton, dođi. Ajde, uđi, molim te. Što smatraš? Kako glupovac, uđi. Šta je? Ajde, uđi. Ma udarit ću je, pa će opet da me prati. Ko je? Ajde, dođi. Eto, rekao sam ti. Uđite. Beži mi to. Tako. Sad ćemo prvo da prespavamo, pa ćemo sutra da... To je sutra u Minecraftu, ne stvarno sutra. Stvarno sutra je... dosta vremena. Tako. Stavili smo do ovce, da ja nabavim još jednog. Da imaju za prcanje. Evo ovce. Da uzmem? Uzet ću ovu, ona mi je najbliža. Dođi. I krave idu na šargarepu. Čuj me, krave idu na žito, ovce idu isto na žito. Ove svinje idu na šargarepu. I ove kokoške idu na seme od žita. Ajde. Kad sam već kliknuo na TV opcije. I dobili su malu ovčicu. Šta mi još fali za krave? To ću odmah da uradim. I za ovce. Za čime ovce? Za kokoške. Neću da. Šta je ovo? Svi. Otkud ti ovdje? Tako ćemo, znaš tu. Idemo u potragu za kravama, ako nađemo kokoške, probat ćemo njih. Evo i kokoške. Kao što rekao, one vas prate tako što uzmete seme i one daju jaja. Jedna od najiskorisnijih životinja po meni. Evo, dođi ti. Evo, to je mi ovo seme od žita, dođi ti, ajde. I najlepša po meni životinja u Minecraftu. Kako vidite, one snose jaja. Jaja je dosta koristan materijal u Minecraftu. Kokošinjac. Evo, dođi. Ali kokoške vam dosta puta beže, verovali ili ne. I kokošinci. To je kad se Minecraft ulaga. Šta će mi duplo? Tako. Sada ih ometem da se oni jebu. Ajde. I oni stvore jedno malo pile. Evo ga pilence. Pilence jebem ga u dupence.
I još po kraju. I da završamo. Špice. A što ne pomiješao halate? Jako velim neće mi trebati. Tako. Ne, tako. I idemo u dugu potragu za krajem. Zašto znam da su tu negdje daleko. Hoćemo ih naći. Barem ćemo dve u čitavom svetu koji sam odabrao naći, barem dve. U blizini, naravno. Neću da idem u pižu materinu direktora. Kojih jebe. Evo pećina, ovo ću morati da istražim. Zamislite kravu u pećini. Krave vole ravnice. Ovdje nisu ravnice, ovdje samo šume. Pustinskih ravnica. A da, to je iz prvog tutoriala. Ovdje smo počeli preživljavanje, to se sjećam. Pustinskih ravnica. Tu jesu. Tu smo bili ranije, tu neću da idem. Mi govorimo o ravnicama, baš na pustinju dođu. Tu nema krava, ni za živoga. Šta da ćemo? Treba će nam duplu da nađemo krave. Da li ću znati ja do kuće se vratim sam. To valjda ću. Sanovac. Ne mogu da vjerujem da sam prenašao kokoške nego krave. Obično se kokoške teško nađu. Smaraš. Krave najbolje na ravnicama idu. A ima tu koja je od... Naći ću valjda koju. Evo jedne dobre ravnice. Ovo je moja kuća. Sranje. Pa moja kuća je na ravnici, da. Znam da bi mogli da ima krava. Kod moje bivše kuće. To je prošle kuće. Sad svinje, kad bi tražio svinje, njih ne bi bilo. Ovdje je ravnica, preko ove planine ima jedna dobra ravnica. To je valjda i moja bivša kuća. Evo, jeste, evo mi je bivša. Ovdje 100% nalazimo jednu kravu. Treba nam dve. U ravnici isto ima i konja. Ja malo više kuće od kad nisam ulazio tu. Evo krave, mislim da je vidim gore. Nije, to je cvet. Barem vam unaprijed govorim da će mi trebati 5 minuta da ih nađem. Odmah to da znate. Čega pa više ne treba. Ću iz zemlje. Da.
Ruža. To ću poslije. Nema nešto tamo. Svinje i ovce. Samo svinje i ovce. Samo svinje i ovce. Tačno ovdje nema krava. Evo krav, hvalim te. Hvalim te, Bože, da se neko nešto. Joj sad. No dobro, kuća mi je blizu.